Ja i Jelena. Evo me. 700 može. Prelepa. Predo. A Miraj, ste se umorili? Ima i toga dosta. Baš sam i preumorna. Ako veruješ, ja sam ti od 5 sati na noge. I ode cijel dan, eto, mučim se neki dinar da bi zaradila. Imam problema dosta i trebaju mi da radim. Trebaju pare. Trebaju pare. Eto tako. A zašto ustajete tako rano? Pa moram zbog pijaca da dođem na pijac, da bi što bolje prošla ranije. Jer sad su i vrućine i slabo naroda i tako. A kako vama smetaju ove? Pa smeta mi vrućina, smeta mi vrućina, ali opet izdržavam nekako. Smeta mi, ja sam 72 godine, starosti nije ni to malo, ali trudim se opet ipak da malo pomognem to dijete i tako. Vi ste navikli da radite? Navikli smo od malih nogu. Što reknu, uvijek sam u pokretu. Uvijek radila sam ono koliko sam mogla, šta ću. I kako ste danas prošli ovde na pijaci? Pa nije loše. Opet dobro je, nije loše. Sve ste prodali? Prodali smo to što smo imali sve. E, baš mi je drago. E, šta ćeš, hvala. I sad kad se vratite kući, šta onda? Čeka opet posao kući? Čeka me opet posao, odmorim se, popijem kafu, ručam i opet nastavim posao. Seljački posao, znaš kakav ti je. Stoka se drži, mora da se geda, od toga malo i živim. Imam ti koze. Koliko koza? Imam koza 12 trenutno, a imala sam 30. Pa sam prodala zbog, nema ko da mi ih geda, ova sine more više da geda. Imam 12 koza, imam 4 krave, 3 bivoljice. S tim ti se mučimo, radimo i to gledamo je. A kako, ili muzete ručno ili? Imam muzalicu. Odlično. Muzalicu, krave, a bivoljice ručno. A ima čoveka? Imam, evo, to mi je čovek, on mi pomaže. On mi pomaže se. I snajka i onaj. Glavu tebi. Pa da mi nije što, ja bi morala skroz da otkažem. Pa kako se živi, živi. Ali opet imam pomoć, pomažu. Mi smo zakasnili, vi ste sve prodali, tako da ne možemo da napravimo kadrove. A recite mi šta ste prodavali i po koji ceni? Pa prodavala sam kajmak, bivoljeci, 1000 dinara, pola kila. A kilo ti je 2000. I onu umjetanicu, ako se sjećaš, te me častio na 10 dinara. Umjetanicu sam prodavala, kajmak, sir 500 dinara, umjetanica 3000. Ova kajma 1000, pola kila i tako. Ja samo koze prodajem i koze držim. Ako to snimiš, i loše je bilo nešto. Ja pokasno i dođem, ne mogu ranije jer ima velike koze da pomuzem i... Koliko koze imate? 150. 148, ali 150 ja viču. I kako postižete sad? Pa duši, šta ću ja i sin muzem ručno i kad stignem ta dođem i tako. Nikad, ne namo od srce mene. A kažete mi, po koji ceni prodajete mlijeko, sir? Sir prodajem 10 eura zreli, a 800 mladi. I mlijeko prodajem po 220 dinara litar. Litar kozjeg mlijeka. Jel se isplati toliki trud? Pa, isplati se, Bikane, da sam mlađa, isplatilo bi se ovako. Malo se ostaralo, malo su godine, malo sve, ali još tokle mogu to... Nekako ide. Je vam teško da radite? Ipak je to velika obaveza. Jeste dušo teško, kako ne? Ali vi ste... Samo 150 koza, možda zamisliš kad uđeš u štalu, ne znaš, treba čekat da to sve obaviš pa da izađeš u štale. I po koliko sati ostajete u štale? Po 3-4 sata. U 4 do 7 muzemo izutkaču na pijacu. A kad ne idem na pijac, ustanem u 4, oko 5, pola, 6, pa kad završimo. Ne žurim. Ne žurim, onda malo se... Ali to je i to ipak rano. Moraš tada ustaneš. Inače, nikad kraja ne možeš da završiš.
Nika ne došao moja, što mene? Jel imate muštere koje dolaze i kući? Imamo dušo, ima, dođu i kući, i dođu i na ruče i ovde i tako. I donekle vi volite da radite, navikli ste? Pa navikla sam dušo, navikla, pa šta ću, ja sam i otišla da bi to radila i da bi radila. Ja sam inače penzionjer, ali i to mi je malo dodatno slaba penzija i onda čovjek nije bio u penziju i mi smo to otišli. Od jedne je počeli sad toliko. Nešto nismo imeli taj jarad ni da prodajemo. Te trojete, petorote, pa se desete. To se širilo, širilo, sad može ni jarad da se prodaju. I sad će biti preko 200. Eto, tako. Znači, opet dobro ćete da se snađete u svemu tome. A, da bi kane, muka je velika. Muka je prevelika. To ne možeš da veruješ, to samo čovjek koji je to radi, on zna koliko je to muka. Drugše je krava, drugše je svaka životinja, drugše je. A voje... Koze su nemirne. Strašno. Šta ste vi danas prodavali? O, malo hrabljeg sira, malo kajmaka, malo metanice, tako pa nešto. I po kojoj ceni? Olani, kajmak 2000. Kilo? Kilo. Mm-hmm. Kajmak, ova sir kravlji 800, 900, 1000, kako ko ne ide. Da nije malo skupo. Hala, tamo, vidiš ti slušave i nemo. Jeste, i mučite se bogme. Pa bogme, kako je ok. Rekao ste da ste iz Lukara. Dosta je, malo sam gore višak šio, u Goranđo. Iz Goranđe, znači? Pa ja, ali mi dosta prisušilo, ima još pomalo ni. Ima li dovoljno za stoku? Boga mi muči, pa se pomalo tražimo ovamo, namo ti ja izvora imam pojima i tako. E, to je dobro. A šta je sa senom? Ima li sena dovoljno? Pa sena je bilo, bilo je sena, ali sad je stego, nema stoka šta da jedi, tako. Sušilo se kratko. I vi prodajete kravni sir? Kravni sir, kravni. I ste zadovoljni kako je danas sve prošlo? Od ova hameo vidiš, 20 kila, ne može prodaš, nemaš kom. Nemaš kom, više da prodaš, alate. Kako to, nema pa evo ga, vidiš, ovo je ovdje, nerkon je, sve to. Kod njega ima sve. I ovdje što ćemo raditi na pijaci, nema niko više. Već ko je došao masuz, neko masuz kod tebe, kod mušterije. Pa tvoje. Stalni oni mušterije. Pa dobro, ti stalni mušterije, dođu i to pokupu. Pa jes, pa da radi, ovo je Mlečna, pa jes. Ovo je simbol pazara, i Mlečna i Zelena. Pa tamo, tako. Jeste stalno ovdje? Stalno, utorko sam stalno. Ima, ja 20 godina sam to stavio. I kako vam je ovdje? Pa dobro. Dobro da je malo ovo, malo sređenije, ali vidiš kako je. Ali opet družite se. Škotiču se tu, vidiš preko ja rupa malo. Družite se. Pa šta će moraš. A šta bude ako ne prodate ništa, šta kaže supruga? No ništa, bo mi vrati kući, pa... Hoće li da vas čuje? Kod se ne sviđa, kod se ne sviđa, hajde ti malo da ne prošeta. Kažete tako, ja? Šta će ja? Da mogu zoro prodati ako neće. Zapite mnogo, vam hvala. Hvala i vama. Lepo smo se ispričali. Pa da, vi kažete ne znate da pričate. Bujrom ne uzmi to branije, ajde. A pričate, super. Hoćete da kupite branije? Ajde kupi, bre to. Ajde kako guje ovo, 200 dinara uzmi, ajde, bre. Daj to, ajde. Ajde. Ajde, hvala, živo. Branije hoćete da kupite? Hoću. Ja vam skupo 20 dinara? Pa, prema standardu i penzijama koje imamo da skupo je, sve je skupo. Ne samo ovo, nego je sve skupo. Penzija koja je 250 eura, šta da radiš sa 250 eura? Upravo ste, ne danas će vreme. Nema ništa. Za 1000 dinara ne može ništa. Ništa ne može, evo ti ovo je 1300 dinara. I ovo sad koliko bude, to je 1500 dinara, 15 eura, a 250 eura penzija. Minimalno. Našto minimalno. A ko voli boraniju u porodici? Ja. Koliko ti je to, brate? Kilo i 600, 300 dinara. Evo, 330, 300 dinara. Kaže, ajde, 300 dinara, ajde. Evo, 300. Dobro. Jel uvek da vraćate ovdje kod njega? Svako. Pa dobro, ne iđe uvijek. Ne iđe mali kod one onamo gospođe svaki utorak. Znači imate svoje... Pa imam svoje prodavca i ona kao mene mušteriju i tako. Kupujem kod nje sir, postim masi, postim većinu. Jeste zadovoljni sa našim ljudima ovdje? Pa da, super. Posebni su ovi ovo ljudi. To su ljudi... Za svaku pomoć. Zemljoradnici, stočani,
kako da kažem, muče se, vidite, ovo treba ubrat pod novu toplotu.